Имаше прилика да се дружиш и дури да отпееш дует со најдобриот. Неке ми простат другите пејачи од Македонија. Баш не брига, мислам. Ама мислам дека таков пејач и таква душа и таков музичар и некој што ја осекеше музиката и ги осекеше луѓето и он ги лечеше луѓето со својата појава и со својот глас, имаше прилика да снимиш и дует со него. И секогаш емотивно реагираш кога ќе се спомне Тоше. И на вистина имавте многу убави моменти заедно преживеани. Тоше е, јас сум Тошето први пат видела 2000-те години, мислам 2000. Да, 2001 он се појави на Сунчане скале. Така е, 2001 година сум го видела на Сунчаним скалама, ми сме не знаеш како то пробе, па ми седиме тоа и во еден тротку креće песма и не. Сонцево твоите руси костија пееше тоа. Не, пево е тајно моја. А тајно моја пееше. Тајно моја пево. Точно, да. Ја вако гледам. А он беба бре. Да, он не знам дали има 17 година. Бебен те беше тога, стачно имаше толку сами. Ја кажем, кој бре ово дете? Па кажем, не знам, али добро пева. А све тако, крз тај осмех, ја кажем, ја оќу с овим малим да... И онда смо се упознали и онда смо урадили 1200 милја. Он је дошао у Нови Сад да снимемо песме, онда смо се дружили, а оно... И био е тако заводник, па една што су манекинке, па он то не... А мислим, био је пресмешан, пресладак. И бескрено ме, у ствари, нервира што су, када је погинуо, нажалост, 2007. године, што су од њега правили једног скромног... Кај, јој, што је био скроман? Тоше уопште не био скроман. Тоше желео све, јер је био способан за све. Тоше је волео жене, волео је живот, волео је... Скромни људи не могу да постигну такве ствари. Апсолутно. Ако мислимо на скромност, што је био побожан, што је волео људи, то није скромност. To je za mene normalna stvar. On je bio jedno normalno, fino, lepo vaspitano biće. Ali nije bio skroman. Voleo je da vozi dobar auto, voleo je materijalne stvari. Kao je normalan momak u tim godinom. Voleo je život i strašno mi to... Smetalo mi je što su se mnogi ljudi o njegovu smrt tako češali, bedno i jadno. To mi je predstavilo veliki stres. Čak i oni koji... za koje znam da su imali na neki način konflikte sa njim, iza leđa su mu nešto, to me užasno nerviralo. Pa su onda kukali, jao. Znaš, mislim, kako ti kažem, strašni smo, grozni smo kao narod. Odvratni smo, točno. Ja sam imala malo dete tada, Lena je nije imala ni... On je poginuo, kad beše? Mislim da je Lena bila beba. U oktobru. Tako je. Nisam mogla da dođem na sahranu jer mi je bilo dete malo na grudima, mislim, kako ti kažem. U tom trenutku mi je to bio stres neviđen. I znam da sam otišla u Makedonsku ambasadu u Beogradu i da sam ušla u sobu gde su pustili taj divan božilek. Božilak, da. Da, božilak. Gde su njegove obrade tih vaših nacionalnih etnopesama. Ja sam mislila da ću ja da se udavim. Ja sam toliko jecala, meni je toliko bilo teško. Ali kako ti kažem, voljeni na umiru. Apsolutno. Ja se sećam samo jedne stvari, da taj njegov album tada Igra bez granica, pre nego što je poginuo, uopšte nije bila preterano slušana. Niti on, on je tu napravio veliki zaokret u svom stilu, u svemu, napravio nešto što... U interpretacijata, on počne i da raboti so jedan tenor od Amerike. I šokiruje ljude jer nije bio više banalan, ništa nije bilo banalno u njegovoj... Mislim, objektivno ti kad sagledaš njegove pesme, da nije pevao on, mislim, jel? I onda je napravio jedan ozbiljen album koji, ja se sećam, nije se puštao na radiju dok je on bio živ. I onda tek kad je poginuo... Do Srbije. Da, govorimo o Srbiji, da se razumije. Do Srbije, da. I onda kad je poginuo, onda valjda to dobije neku drugu konotaciju, Igra bez granica. Da, da, da. Mnogo sam voljela to dete zato što je bio jedna blaga energija. Bio je blentav potpuno. I veliki zavodnik, obožavao je da tako... Da koketira. Ju, koketa, koketa se tako. Ами он беше кантоман, он не пееше само кога спиеше. Да, да, он е нон-стоп нешто. Он стално пееше. Да, он е стално нешто. Од сабајле до вечер кој шо прави, тоше пее. Ја мислам дека Господ, ја така тоа, овој одгоре инженеров со плавиве очи шо не посматра, мислам дека го зема да му пее.
Znaš šta, ne znam zašto ga je uzeo sebi, znam da voljeni ne umiru i znam da ja pesmu 1200 milja pevam na svakom svom nastupu, apsolutno, i da je to pesma koju svi pevaju zajedno sa mnom i da ja imam taj neki, imam veliku privilegiju da sam to... Ogromna privilegija imaš, da. To je njegova prva pesma, inače prvi duet sa kojom je on zapravo ušao u Srbiju. Tako je. Tako su ga, preko te pesme su ga zapravo upoznali. Ja nikad nisam želela sebi tu... Znali su da me pitaju kao pa da li ti si ga kao uvela u Srbiju, on je eto da nije bilo tebe. Ja sam rekla ne, to nije istina. Ja sam samo imala sreću da on hteo da snimi prvu pesmu sa mnom. On bi sigurno bio velika zvezda u Srbiji bez te pesme. Samo se desila na moju sreću ta pesma i zaista bi od mene bilo odvratno da sam sebi preuzela te zasluge. Ja sam stvarno imala veliku sreću da otpevamo zajedno tu pesmu i često, uvek je pevam. I naročito volim da pevam kad su neki trgovi, kad je otvoreno nebo. Tad imam osjećaj da nas baš čuje, da nas baš gleda i da tapše od ozgo, da bi volao da uzme mikrofon da peva. Ne gleda on iz tega? Pa gleda on sve, opak je on. Sve je on znao. Poveli. Ajde.